Pozdrav svima, Supreme Nexus ovde, nastavljamo izveštavanje sa Infogamer Reboot sajma. Ovo je štand koji se nalazi odmah preko puta našeg, znači mi smo tu, Awakening of Heroes, oni su preko puta, to je hrvatski, jeli domaći, studio koji je napravio igricu Gas Gaslerist Extreme, zavu se Game Prize. E sad šta je interesantno kod njih, što su napravili ove kao simulacije vožnje, sad prolazi jako puno mase, pa niste u stanju da vidite, ali ja ću malo da priđem, pokušat ću se probijem kroz masu. I ubedljivo, od njih dolazi najveći zvuk ovde, najviše galame. Imaju ove automobile koji svetle, zamislite, automobil pa još svetli, mada ima neku rupu u motoru, mislim da to, mislim da ovo ne radi. Mislim da je ovo podvala, očigledna podvala, rupa u motoru, nema što da radi. Ali, zbog čega sam oni došli, jeste da predstavim svoju igricu, u kojoj se sad trenutno odigrava neki turnir. Ja sam sreo tu dva svoja fana, kažu, SN, dođi da nas snimiš, igramo turnir. Mislim da tim koji pobedi, igra se valjda 5 na 5 trke ili da li 2 na 2 ili šta već, tu su oni, da, evo ih ova dvojica. Timovi koji pobede osvajaju čak televizor, mislim da je u pitanju, da, televizor. Tako da, igrica je interesantna, jako u pitanju su trke. Trkate se jeli protiv ostalih momaka i mislim da sakupljate bodove, imate neke bonuse, pucate rakete. Gledajte, ima mini topove montirao je na krovu automobila, što je iskreno delo jako interesantno. Ako se sećate pre onih starih igara, Twisted Metal, ako ste igrali Crash Day ili nešto slično, Burnout Paradise, na primjer, je na sličnu foru. Tako da, ova igrica je izašla, ima, boga mi, jednu godinu dana već, međutim, evo, i dalje aktualno, mislim da su ubacili neke nove mape pa predstavljaju. Sad ja ne bi baš da ometam ove svoje fanove koji igraju taj turnir, ali ću posle porazgovarati s njima o samom turniru i ali kakva su njihova iskustva. Tako da bacit ćemo pogled i na to. Što je jako interesantno jeste što su stvarno fino su uredili ovaj štand, podajte ovdje. Stavili su ova play seat ili ti igračka sedišta, imaju komande, gas, kočnica i kovačilo, malo je mrak pa se ne vidi, ovdje dosta je utišano svetlo, imaju volane, sa desne strane je menjač, sad ne znam kako se levaci snalaze, verovatno motaju levom. Sad šta je interesantno, ne znam da li je menjanje brzina automatsko, verovatno jeste, pošto vidim inspektor SN je video ovog dečka kako koristi samo jednu nogu, nemoguće je samo jednom nogom i kočiti i menjati brzine i davati gas, tako da eto malo draži ubiveno time, ali ako ništa bar interesantno jedno iskustvo, ima mnogo gledalaca, dosta se ovdje dešava, ima i fini devojaka, boga mi, tako da to je Gas Gaslerist Steam, pa mislim da igrica postoji na Steamu, pa je potražite ako vas zanima ili dođite da osvojite televizor, jeli, turniri u pitanju. Ja ću malo proleteti još okolo, ima još jedno jako zanimljivo auto, imaju ove neonke, boga mi, ovo svetlo malo ubiju oči, tako da ću da žmurim dok budem prolazio ovdje, ali vi nemojte, imamo neki ljudi, snimaju, ha, snimlje si. Ovo je, verujem, Mustang sad, ja ne znam da li je ovo Ford Mustang ili neki američki, neka kopija Mustanga, ali mi se jako sviđa ovaj auto. Ne znam da li je ovo lažnjak, da li je šupalj unutra, nadam se da nije, jer jako lepo izgleda. Ako volite brza kola, gledajte SN-om stream. Pokušat ću da vidim ima li znak automobila, ili ovo lažnjak neki ili ovo Ford. Ne, samo neki čep ima stavili su, vratno ne žele da otkriju marku automobila, zato što vratno nemaju licencirane u samoj igrici, ali svakako da izgleda lepo, vrlo bi volao da vas provozam u ovome. Ne da vi me provozate ili da se ja provozam, već da ja vas provozam. Mislim da je to stvarno zanimljivije. Ima jako dosta ljudi, trkaju se svi turniri u toku, tako da, eto, to je štand odmah preko puta nas. Mi se čujemo posle sa još izvještavanja sa Infogamer Reboot sajma. Pozdrav!